Boris Aleksić, 3 minuta, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, gospodine Cvetkoviću, postavljam vam konkretno pitanje. Šta će Vlada Republike Srbije da uradi ukoliko KFOR, NATO pakt, Sjedinjene Američke Države napadnu srpske barikade na severu Kosova i Metohije? Da li znate, gospodine Cvetkoviću, da su pripadnici vojske Sjedinjenih Američkih Država i NATO pakta streljali nenaoružane Srbe na Krstovdan ove godine, da su im pucali u leđa, da ima veliki broj ranjenih, da je pravo čudo da niko nije poginuo? Da li znate, gospodine Cvetkoviću, da preživeli građani na Kosovu i Metohiji, Srbi, vape za vašom pomoći, da gledaju u Beograd i pitaju se šta ćete da uradite? Da li ćete samo da sedite i pričate o repromaterijalu i o ekonomskim pitanjima dok njih ubijaju, dok Amerikanci pucaju na njih, ili ćete uraditi nešto konkretno da ih zaštitite? Da li znate, gospodine Cvetkoviću, da su sinoć oko 20 sati nemačke jedinice KFOR-a u južnom delu Kosovske Mitrovice dopremile novi kontingent snaga i tehnička sredstva za uništavanje barikada? Pripadnici nemačkih jedinica su ojačali svoje snage specijalnim oklopnim vozilima za probijanje barikada, takozvanim ježevima, oklopnim vozilima sa ralicama, vodenim topovima i različitim tehničkim sredstvima. Da li znate da su se Amerikanci dodatno naoružali bojevom municijom? NATO-ci se prvo spremaju da napadnu barikadu kod mosta na Ibru, a onda da zauzmu zgradu suda u severnom delu Kosovske Mitrovice i tako dalje. Srpski narod na Kosovu i Metohiji ugrožava okupatorska sila brutalnim nasiljem i kršenjem rezolucije 1244. U toj situaciji, umesto da se okrenete Rusiji, umesto da se okrenete našim tradicionalnim prijateljima, umesto da sprovedete rezoluciju 1244 do kraja, vi se okrećete Robertu Cooperu, koji je napisao knjigu Razbijanje država, vi se okrećete Sjedinjenim Američkim Državama, koja srpske građane na koji su pucali nazivaju ruljom. Oni kažu da je to srpska rulja i oni su vama najavili da će ponovo pucati na Srbe. Nećete da ratujete? Nema problema. Krenite, gospodine Cvetkoviću, sa ministrima na Kosovo na barikade. Pozovite poslanike. Naši poslanici su već dole. Tamo je Zoran Krasić, potpredsednik stranke, tamo je Božidar Delić, tamo je Ljuba Kragović, tamo su drugi. Svaki dan su tamo ljudi. Krenite i vi. Neka krene i Boris Tadić, da vidimo da li će NATO pakt da puca na vas. Eto vam rešenje da ne morate da ratujete, gospodo. Pozovite Rusiju da pošalje misiju na Kosovo i Metohiju. Dogovorite se sa njima, a nemojte da pričate Amerikancima kako ćete svaki predlog Rusije da odbacite. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije uputilo je jedno saopštenje zvanično povodom agresije na sever Kosova danas. 3 minuta. Ništa ne govorite o tome. Zahvaljujem. Da li reč traži gospodin Cvetković ili Stefanović? Reč ima predsednik Vlade, Mirko Cvetković. Ja sam sa pažnjom slušao vaš govor koji je bio prilično emocionalan i naravno ja delim određene emocije u pogledu problema s kojim se ti ljudi sukobljavaju dole. I naravno sve opcije su u nekom bile razmatranju, ali na kraju ono što mogu da kažem da je politika Vlade da mi ne možemo da se sukobljavamo niti da zovemo neke treće zemlje da oni dolaze i da nas brane i tako dalje, već je naša politika da problem rešavamo uz dijalog, kao što ste čuli, i uz jedan otpor, miroljubivi otpor koji pokušavamo i do sada smo uspešni u tome realizujemo na Kosovu. Oko pitanja odlaska na Kosovo, ja bi bio prvi od onih koji bi otišao ako bi verovao da bi to pomoglo, a u isto vreme moram da kažem da je naša vlada već prisutna na Kosovu. Naš ministar, između ostalog, iz tog razloga i nije ovde sa nama. On se nalazi na dole. Mi smo u stalnom kontaktu
i stalnom zasedanju, da tako kažem, tako da imamo informacije oko toga šta se događa i da možemo da reagujemo u slučaju da dođe do nekih problema. Svojevremeno smo imali još i Borka Stefanovića koji je bio zajedno sa Goranom. On je danas ovde sa nama zbog jučerašnjeg odlaska u Brisel i opet vezano za rešavanje tog problema. Dakle, naša politika jeste dijalog, naša politika je diplomatska sredstva, naša politika je razgovor, naša politika su Ujedinjene nacije, naša politika je sve ono što možemo da učinimo, a da ne uključi ulazak u ratne sukobe. Uzgred budi rečeno, jer neka druga politika je provocirala i ratne sukobe i svi znamo koji je efekat te druge politike. Narodni poslanik Boris Aleksić, 3 minuta, dopunsko pitanje ili komentar? Gospodine Cvetkoviću, nisam zadovoljan vašim odgovorom. Pre svega da vam pojasnim nešto. Vreme se meri satima. Vreme otkucava, odbrojava do trenutka kada će Sjedinjene Američke Države sa svojim teroristima ponovo napasti Srbe na Kosovu i Metohiji. Dakle, ako ste spremni da odete na Kosovo i Metohiju, sad je pravi trenutak. Drugo, što se tiče pozivanja nekih drugih misija, vi ste pozivali EULEX, pozivali ste zapadne zemlje, a zaboravili ste Rusiju. To je problem, gospodine Cvetkoviću. Vaša politika nije dijalog, gospodine Cvetkoviću. Na svu sreću imamo dokumentaciju Vlade Sjedinjenih Američkih Država ispred sebe. Njihova depeša od 28. septembra 2006. godine, zaštićena kao poverljiva, govori, klasifikovao kao poverljivu ambasador Michael Polt, govori o sastanku predsednika Republike Tadića, Vuka Jeremića i Branka Radujka sa predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država. Boris Tadić je tom prilikom izjavio da je spreman da prihvati gubitak Kosova ukoliko se to predstavi na pravi način biračkom telu. Vi imate tu depešu, ja mogu da vam je dostavim i sve vreme obmanjujete javnost. Isto kao što se u jednoj depeši iz 2008. godine govori za vaše partnere iz Srpske napredne stranke da su spremni da prihvate podelu Kosova. To je depeša od 24. decembra 2008. godine. To je dokumentacija Vlade Sjedinjenih Američkih Država. Gospodine Cvetkoviću, zašto nas lažete? Zašto nas varate? Zašto nas obmanjujete? Jedno priča Boris Tadić Amerikancima, a nama vi ovde drugo pričate. U parlamentu sasvim drugu priču, kad odete kod Amerikanaca, nešto što je nezamislivo. Nešto što je nezamislivo. Vaš mandat je da pomognete Amerikancima da ovladaju celom teritorijom Kosova i Metohije. Kad ste govorili o nekim drugima koji su izazvali rat, pa oni su izazvali rat jer su počinili zločin protiv mira, najteži zločin po međunarodnom pravu. Što ne pričate malo o tome? Pitajte vaše pravnike za to. To je bila nadležnost suda u Ninbergu, ali nije nadležnost Haškog tribunala, gospodine Cvetkoviću. Šta mislite zašto? Zato što krvavi trag vodi do Vašingtona, vodi do Londona, vodi do Pariza, vodi do Brisela. Oni su rešili da rasture, i do Vatikana naravno, oni su rešili da rasture Socijalističku Federativnu Republiku Jugoslaviju da bi ostvarili svoje strateške ciljeve. I dan danas Srbi trpe posledice te politike, ali odgovorite mi konkretno na pitanje kako ćete da zaštitite građane Srbije na Kosovu i Metohiji u ovom trenutku kada se zna da će ponovo krenuti agresor na njih? 3 minuta. Ja molim narodne poslanike da pitanje postavljaju u skladu sa Poslovnikom. Dakle, dopunsko pitanje je dopunsko zato što je različito od pitanja postavljenog u slučaju kada se dobija prva 3 minuta. Takođe vas molim da ne dobacujete, pošto vreme postavljanja poslaničkih pitanja podrazumeva da nema replika i da nema traženja reči za povrede Poslovnika, ali ne znači da nema izricanja kazni zbog kršenja Poslovnika. Pa vas molim da poštujete odredbe Poslovnika i da
razumemo da dopunsko pitanje znači pitanje različito od onog koje se postavilo kao osnovno pitanje. Predsednik Vlade Mirko Cvetković. Imajući u vidu da je pitanje u suštini identično i da sam dao odgovor, ja bih se samo osvrnuo na komentar koji se odnosi na našeg predsednika. I upravo na tom primeru se vidi koliko su te depeše koje je objavio Wikileaks u nekim delovima neprecizne ili možda je pogrešno nešto shvaćeno, jer mi nemamo razliku u nastupu u odnosu na Kosovo. Razlika ne postoji između predsednika Republike, Vlade Republike Srbije i svih zvaničnika ko rade. Da je tačno to što vi kažete, tu bi došlo do jednog rascepa, a kao što vidite, mi funkcionišemo kao jedan tim i kao jedan tim sa istim stavovima izlazimo i na svim ovim segmentima na kojima sam rekao se borimo, tako da možete biti spokojni, nema nikakve razlike, nema laži i sve je ovako kao što javno izjavljujemo i ovde, a i na bilo kom našem nastupu. I samo još nešto da kažem, sve naše aktivnosti su upravo usmerene da se to čega se vi plašite ne desi. Dakle, mi pokušavamo upravo kroz promovisanje tih sredstava koje imamo da obezbedimo da ne dođe više do pucanja, da ne dođe do nasilnih akata i to je u stvari cilj i Vlade Republike Srbije, a i kompletnog političkog rukovodstva Republike Srbije. Narodni poslanik Boris Aleksić, 2 minuta za komentar. Izvolite. Gospodine Cvetkoviću, vi dalje govorite o nekim merama, ne govorite konkretno kakve vi mere preuzimate, kakve mere preduzimate da zaštitite Srbe na Kosovu i Metohiji i dalje nekako ublažavate činjenicu, nećete da prevalite preko usta, nećete da osudite NATO pakt i Evropsku uniju koja je pucala na građane Srbije, nazivala ih ruljom predstavnici, zvaničnici Sjedinjenih Američkih Država, a pre toga su lagali takođe da su pucali gumenim mecima. Pa kad su pokazali one krvave slike koji vaši mediji neki nisu hteli da objave, onda je javnost shvatila da se nešto dešava. Dakle, interesantno je kakve vi mere primenjujete da odgovorite na takav izazov, jer najveći izazov za bezbednost Srbije su trenutno NATO pakt i Evropska unija. Oni su krenuli na Srbiju, oni su krenuli na građane Republike Srbije. Što se tiče ovih depeša, ja mogu da vam dam ove depeše, možete da nađete zvanično na njihovom sajtu, one su veoma autentične. Ne radi se samo o predsedniku Tadiću i drugi visoki funkcioneri Demokratske stranke, kao što je Đilas, kao što je Vuk Jeremić, kao što su još neki ljudi su govorili takođe u tom pravcu. I postoje brojne depeše koje svedoče o tome. Vrlo konkretno, jer su Amerikanci, dok ste im vi kao doušnički aparat njihov govorili o svemu i svačemu, a sa vama i neki drugi, oni su sve to pomno beležili. Verovatno su snimali sve pa su na osnovu toga i zapisivali. Sa druge strane, pogledajte šta predstavnik Rusije pri NATO paktu Rogozin kaže. On kaže da NATO izaziva novi konflikt na Balkanu. Zašto vi ne smete to da kažete? Zašto vi ne smete ni ja da kažete protiv NATO pakta i Evropske unije? Zašto ne otkažete SOFA sporazum koji omogućava vojsci Sjedinjenih Američkih Država da se šeta i prolazi kroz teritoriju Srbije i snabdeva oružjem svoje trupe na Kosovu i Metohiji, okupiranom Kosovu i Metohiji? Taj sporazum možda se otkaže u roku od 15 dana. Zašto to ne uradite? Zahvaljujem.